Europska unija bi mogla da napravi digitalni euro na Ethereumu ili na Solani. Dobili smo vest da Europska unija planira da napravi digitalni euro i planira da to uradi, možemo reći, brže nego što su planirali do tada. Međutim, ovdje je izuzetno velika vest da to ne žele da urade na primjer, svom blockchainu koji bi oni napravili, već u ovom slučaju da bi koristili Ethereum ili Solanu. Zaista, ukoliko se ovo desi, ovo su izuzetno velike vesti za sam Ethereum ili samu Solanu. Lično ja se samo nadam kada dođu ti stablecoini da to neće nekako ugroziti samu slobodu, možemo reći, financija i naravno da će ostati keš također u opciji, dakle, zauvek. To je lično neka moja, možemo reći, problematika sa kojom ja razmišljam. Međutim, u ovom slučaju, kažem, ovo je odlična vest za samu Solanu i za sam Ethereum, s obzirom da ukoliko bi se ovo desilo, Ethereum i Solana bi dobili izuzetno mnogo, dakle, korisnika i same Europske unije. Tako da, evo, jedna zanimljiva vest što se tiče same Europske unije i Ethereuma i Solane.